Daleko. Ja sam malo uzbrdo. A kako će posle kad... Posle u Zavak. U Zavak? Posle drugim putem ovam. Ko djeca, ne znam ni kako da sjeti. Kako ja? Pa ja sam još godinije i ja kad sam kod kuće. Ja. Od trenerke i gotovo. Najlakše. Najlakše, a? Nije to i radi se i ovo. I koliko ste bile u Borcu? Sinoć. Nismo bili dugo, jedno piće. Jeste znali da su ovi gore na gost otišli? Mi onako otišli kad tamo on sedi. Dragan onaj, što je bio šef gradske kafane, što ima ovu istu kafanu. On je direktor sad. A on je direktor, Tako da... Niste dugo bili. Dok smo bili do kraja. Pa dobro, i treba da ode tako kući. Makar kad su praznici, kad se ne radi. Sjedi kod Velike i nešto da kažeš za Andreju da Pozdravite Andreju. Nemoj da se stisneš. A sine, ali... A ti, Miki, šta ćeš da poručiš Andreji? Pozdravit ćemo Andreju. Beba mnogo priča glasno tako da se čuje. Dobro, ne veze, pozdravit ćemo Andreju. A kad je prosto jaje za uzgled toliko jaukala, suze idu bolke ko graške. Šta ste govorili, neku staru torbu ako Andreja ima za školu? Njoj to sad ne treba. Ako nije pobacala. Ako nije pobacala, pogledat ako nije pobacala. Eto. Pitaj tetku ima li Andreja momka. Ima. Ima i beba. Aj Biki, kaži ti kako imaš devojku. Kaži te. Zove se Mirjana. Mirjana. Koliko je godina? Koliko je stara? 10 godina. A ona 3. razred. Dopisuju se, joj, da vidiš kako pišu jedni drugim. Sad to ja udaram poziv da se ženimo, da sredim dvorište. A dobro, kad bude veliki. Još malo bit će i toga. Nek se sam smiri, bit će svega. Baš. Biće. Ja isto kažem Draganu, rekao, nek se situacija smiri i sad rekao, dosta nam je bilo briga i problema na veselju. Baš. Da kažemo, u zadnje 2 godine nije mogu čovjek ni zapevati. Koje ćuti? Pa da ti nešto kažem, na primjer i Uskrs i Božić i sve to, sve nekako i slavu dočekuje u nekoj zemlji. A ja mislim da će sad biti kako treba. Pa valjda će i. Kuma nas zvala. Bebo, ispričaj nešto, Bebo. Nemoj. Šta ti pa? Ovo je neki iđe teški, ova mala. Ako bude ovakva bila, neće da držati 15 dana da se bude bila udala. A ti u sebi rekla ništa slično. Aj ti, Miki, pričaj sad. On je lepo. Evo mislim da je svega. Kuma, vidiš, došli gosti, taman da smo otišli. Da je otišla ne valjamo. Kuma mene je zvala kod njene. Ali trebao da se ovdje naš, ali naš nismo dobro, otićemo. Šta ova trebi luk? Kako se provela? Ne ljudi se valjda Kuma. Pa da li biš malo, ona je liči. Goruvo je kad došlo. A rekla sam joj da će doći, a šta će? Ja ću vam drugu. Sad mene sam iznenada, mislim na kanu. Ićemo Kumo jednom kad pođeš. Ajde skupa. Ajde, ne znam. Miki, odrecitujte nešto, ajde koju učite. Tetka ne znaš, ja bez u Njemačkoj. Miki, neku pesmu svi škole, ajde. Što pevate na muzičkom. Na muzičkom što pevate. Koji bolje znate skupa. Ajde mi ti opa vas dvoje. Ajde. Ovo ispod nas. Šta ste zadnji put iz muzičkog? Ovdje. Tako, tako. Prvi maj. Ajde. Sunce sija i nebo se hlavi, cela naša zemlja prvi maj sa slavi. Ajde. Još? Ajde neku drugu. Ajde nešto drugo, ajde. Ajde, kako o lisici, kako ste pevali? Eto vi da učite. Ti, Bebo, sećaš se? Nije tako.
šta znači? Ajde o Danice, Bebo, ajde. Na radu. Bebo, ajde o Danice. Vrati kosu i o Danice, ajde. Ajde o Lančiću. Bog magare, na pot nagonio, to znate. Bebo, ajde o Lančiću, o Anici. Ajde jednu strofu. Aj što znate najlepše? Miki, aj ti. Bebo uvijek vikala je peva, bolje te vi sad. Aj ti, sine, jednu. Ajde da čuje to što ne. Koju će? Morate jednom da snimite kad Ljubko svira. Onda pevaju. Ja njih dvoje da pevaju. Miki, koju ti znaš, koju pevaš u školi od narodne, ajde. Ja ne pevam nijednu narodnu. A da zabavno, ajde. Ali zabavno moram. Oni jadni sad uplašni se. Ljubko lepo svira, stvarno nema šta. Opa su svira, nema. Ti ga nisi slušala si. Nego samo što u borcu tamo ono puste glasno pa Mnogo jako. ne čuješ. Ne možeš uopšte da razgovaraš. Mnogo Pa jako. zato smo mi otišli. Ali pevala ovo, nije. Jeste neka. A Znači, nije ova. Nije ova. Pa rekli ono da će ponedjeljak neće ide kale kao što ja znam, pa će poslati neku koleginicu. Pa vas znala da peva šta da. Jer pevala kako da. Glasno onako. Ova fino peva vi se stare pesme. I tiho onako. Više neke iz Holandije, znaš, pa počeše lupat. Oni će virali, to su naši Holanđani, tako Jugo-Holanđani. Ne, bilo je i Jugo-Holanđanina, bilo je... Aha, i pravi Holanđana, da. Nemoj da bi više išta kupile, kad tako neću da pričaju. Ama nemoj da kupiš jednu žvaku jedinu. Tetka je donijela baš. Da ti ne ništa više. Koliko meri, Bebo. Znači, Pa zato što je Ivanka kaže, reko ti znaš, ne znaš. ne, da ti kažem, no dosta kad može dođete ovako da se vidimo, razumiješ, šta daš. Jebi ga. Eno, donijeli ste ono, vidiš i Iva što je donijela od njene dece i to super dobro došlo. Šta oni su još mali, ne moraju pati mod. Nek imaju samo da promijeni. To je najvažnije za škole. Sad skoro vodili smo i u Loznicu da kupimo obuću i kupimo po karnetku. Obuću nismo našli paličku kupanje. Te veliki projekte, mali. Posle Roko i vodio ovo sječanje. Jesi vidjela Milovana, nisi? Tako pamerke i... Vidi. Jesi vidjela Milovana ovog, ne Čiču nego ovog rođaka? Nisi ga vidjela, nisi? Kojeg Milovana? Vojnog. Bila sam ja onda u nedjelju kod njih na ručak. Ja na Slav. Ja na Lazara, da. Ja drugi dan slave. Jel mu bila i... Evo, pričajte ti, beba. Idi Bebo bliži. Isto bila je otrebila luk. Bila je vredna, bila je u baštinu. A znači se i u baštini su. Ja sam malo usadana duva, znaš, da zatvorim prozor i vidjela sam da se napravi. Da spavala ovom do terase. Ovdje tam je sunce. Ja ni Tomo zaspao. Pa rekao sam ja lezite malo od morze, pa nekaka ne. A znaš kako vrućina I radio je. To da ste mogli da ostanete svi da spavate, ima mjesta, ima kreveta gore, nije... Radi. Dobro, ja ne radim. Ja ne radiš, što mu radi. A šta moram otići još u Loznicu, operem ošu malo i... Petak dođem kod Ive i u subot idemo. Nema prođe. Ko je sad u klubu, jel vi radite neko od vas ili? Pa Milan radi ovi 7 dana. Nema škole. A ovi ćemo se kombinovati, mogu ja da radim, ne moram od 12, od 1. Pola 4 pa poslije... Pa radite od 4 do pola 9, jel nije? Ja od posle od 5. Od 5 pa do? Pola 9. Ostane sad i do 9, ali... I koliko bude? Bude li 10 milijardi na dan, možda se... Može, pa što je petak, subota nekad bude. Ja to, ali ako bude li po 5? Pa sve opet zavisi, znaš, po kojim danom Evo sad je, iako je subota bila i petak i nije bio toliko udarni, ali onaj prošli je bio više. A sad mislimo ovi 7 dana da će malo biti više. Jesno došlo desak. Što na rastu. Pa lijepo ima dragan posao, jebi ga, mislim, vidi, znači... Bitno to, znaš kako da ti kažem. I da ti kažem da je ovo mir, mogu da se... Subotom bude nekad, znaš, tu 9, 10, jedne subote sam bila 12, ne znam da li je predodnjena. To je bio maksimum.
Ili ti kažem... A čega ti kažem, jedna kaseta ti je sad ovo 9 milijardi ove sad koje... Znam kao što to skupo, pa znam, mislim ima i tu i rashoda. Ali opet kad radiš bolje... Pa vide, pa mislim zbog njega njemu je obezbeđeno mjesto, na primjer to... I bolje nego da se zaposlio u grupovanju god razumiješ. I ovako radi 12 sati može i da luta i da Ne, sam sebi je šef, znaš. A može i da luta, što kaže uveče da izađe i da ujutro spava. I sve. I tako. Će vidjeti. A dobro, ne mislim nego da... Ja da se ne prehladi. Ne, nisam. Vidite vas, kad sam ja radio kući, tedak je bio godin 7 dana, radio više nego ja. Ovdje na kući, Boga mi, mislim. Radio, pošteno, nije pomogao. Nikoliko da će ove godine doći kod tebe. Jesi rekao? On je rekao. Sam bude lepo vrijeme. Imala sam dokon kupio 2 kestove, ali ne mogu sad da nađem taj način. Da, kako? Šta li se nađe? Možda ne ide zela, jel? Šta te ne nećete? Ja rekao, ako treba... Pomaže na šta varenju, pomaže. Soda. Je opasna vatka, ne voli me nemoguće, nisam me ni... A šta ćeš kad se mora? Pa kaže da je njih bolje koji su pritisak da piješ svakodnevno po jednu, nego da na primjer ne piješ pa onda kad ne piješ da piješ. Tomo zaspo. Nekako. Nije još zaspala drema. Ne se odborimo. Jesu tvoja drva? Jesu. I one tamo, jel? Ni ova nisu, ona tam jesu. Da idemo. Nisam ni dedak mogao naći onda kad si ti bio rekao meni, znaš. Da, oni su našli nešto. Koliko ste platili? Znam, oni su tamo. Oni su i plaćali i kupovali. Ja znam, ali... Ja ne znam ni ja koliko ono bi Tomo zna, nešto ja prav da kažem. Plus vuča, tako. Ja nešto ne znam ni ja. Po 4 milijarde košta sigurno. Ja. Samo je dobro isitnio, znaš. Da krupnije, sidnio da manje... Manje drva ima više čeki, a manje drva. Da neki u Kržavi, jel? Nije u Banjicu. Banjicu. Ko zna koliko će biti ujesen tamo ljudi. Pa bit će. Pa evo ti sad nisi mogao da kupiš drva, na primjer, ni za platu, ni za PDV, ne toga ništa. A dole će biti... Bit će lijepa, kuda hoćete ovako ovo da... Nemoj po korobku. Nemoj tako da. Nemoj kući granatama. Prva je skandila, pali. Zvir. Ekspozicija pesta. Ekspozicija pesta. Tata kaži. Gledam stara, slušaj. Ja nema treba. I know this.
Ajde gore. Mama! Gdje je lopta? Pa dobro. Ajde. Ajde. Nisam rekla. A ti se rekla. Ti mene gledaš. Ti mene gledaš. Ko? Milane! Zk, ajde, dođe. Nemoj potravi, ima buba. Ima zvija. Uresti. Mama, daj mu ti mi žari. Tako žari. Dođi, bebo. Evo, šta vidiš? Milena, što se rekla malo prije? Bebo! Bebo! Milena! Milena! A sad ja. Aha, 500 eksponaža. Eksponaža 500. Go! Mama! Dan! Vidi, gleda kako sad ne. Shoot! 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 Go! Zašto buh? Baba, hapio će. Uj, Go! sunce ti žije kolje. Šta je Milan? Ne, kamer. Pa šta, nisam ja. Koji sin? Dobar dan, Dejane. U dan, sinovče. Dejan ne razgovara sa nama. Nijan sa njim razgovara. Znam, zato ćudi. Znam.
Miki, idemo vamo u kameru, sine. Sine, idemo vamo u kameru. Znate ko je go? Ja, Petrago! Biće kraljeva gada. Joj, ko je go? Pa ti ima da si živi sta. Evo da se živi zdravi. Jadoko! Ej! Kako si mogao pre bude glavni komunista u selu? Razumiješ, a sad si glavni popa. Ti šutarko pevaš. Štaš? 3-1. Vremena se mijenjaju. Vremena se vremaju. Su pokupili? Jeste pokupili? Tiko veli umne mio završio školu. Popite je po tom pa završio. Prvo je ovdje. Mama kaže još. Ček pogodi ko sam. Ajde. Čekaj, 3-1 kojku. Kako si? Pa ovo mi je sad glavna zanimacija. A? Šta ga skopu? Nisam to snimio. A još mogu li zajedno vidjela? A? A? Treba si doj da braniš. Ovo je sludaš koliko je, u 4000 maraka je vidim jarko sunce. Znaš li koliko je? Ću udar tu kameru. Ajde evo. Kako se lepo vidi. A? Vidi se lepo. O, super. Evo ovako, ja sad mrda glavu. Mac! Mac! Pis! A lijepo to učino, a? Ko ništa, ovo je zgodno, pa znaš, pa prevučem kamenolom. A to si uzao sad da? A, redom. Kako je lepo boranije ove. Sada je kiše. Da li je dozrela na vladna trešnja? Koja? Dolu na... Da li je zrela? Ja. Nije, ajme radi. Evo je kopa u se. Trebao je razvoj da dođe. Sela se zove Donje Brezovice. Ono ima školu, Brdo Miškovac, Vetri Male i tako dalje. Ono je dobilo naziv po tome što je pre bilo ovdje puno breza. Pošto je bilo puno breza. U mom selu ljudi se bave povrtarstvom, stočarstvom i živinarstvom. I u mom selu ima jedna škola. Ona se zove Osnovna škola Žića Marković. Ona je dobila naziv po jednom narodnom heroju. Žića Marković je tuko Nemce sa mitraljezom iz mitraljezskog gnezda. U mom selu ima i planina Miškovac. Ona je bučna i tamna. Ljudi odlaze u nju u jesen da traže jagode i tako dalje. Ekspozicija 1500. Ekspozicija 500. Ekspozicija 500. Dojte meni. Ajde. Je toliko. A nemoj tamo, vrati nazad. Mama, idem ide. Ajmo ako prvo napraviš. A moraš da taš čeka, čuvaj ti. Čuvaj Milena. Ekspozicija 500. Ekspozicija 500.